Droga što zajedno futbol Koga sam ti še mace ne drži? Evo ja snimam nešto. Darmijan. Pereira. Jesse! Jones! Jesse! Jose, kaj si? Ja, čekaj, što je tam pomoći. Evo ga smo Ilija. Tako li su brata? Dobre? Kako? Nema toga. Nema više ovo. Čekaj, imamo Murinja? Ne? Vidio bi barem imao svoj autobus, a Real došao sa... Koliko li? Znaš kako, znači ja ću druge borci da različite i poslije da predimo na to da može sa obrašanjem na pojme kakve se podgotovke ne mogu. Ovo je druga prazanje. Druga to za teba.